Ti, Đole, kako ste se smuvale? Mogu to da vas pitam. Mislim, i vidim da je ta veza vrlo ozbiljna, čim se svuda pojavljate zajedno, pali su već neki intervju i to. Možemo reći na fotografije malo da prokomentarišemo, da imamo šta. E, ovo ste na utakmici, ja? Tako. Da, to smo gledali Crvenu zvezdu. Ovdje ste gledali u neku drugu zvezdu. Da. Ovo smo u Marbelji za novu godinu. Lepo. Ovo je moj prvi čas, da, ovo je moj prvi čas tenisa. I moj zadnji, moja zadnja fizička aktivnost. Da, da. Šta, iz tenis? Slikano u februaru. Pa eto, vi je izračunite. Dobro. Dobro, ovo su sve neke zajedničke, ovo su sve zvaniče sa Instagrama, slike da ne bude da sam ja čačkao nešto. Naravno. Da? Ovo je bilo na pres konferenciji za ekipida. A sad smo došli do prilike. Ovo su sad već neke tvoje. E sad, Đole, sad ti meni reci iskreno sad. Znači, jesi ti video Saško malo u društvenim mrežama, pa ti si svidelo ovo što vidiš? Ne, stvarno, ništa, ovako. Polako, dajte mu da popije nešto. Ne, pošto znam da ti nemaš Instagram. Nemam Instagram. Ili imaš lažni profil s kog gledaš? Nemam lažni profil, nemam ništa, ja sam sve... Ima Novako profil. Ne, ja sam sve pogasio 2015. godine. Da, mogu da zavisim. Od tad... Pa ne, verbi znam. Od tad, apsolutno, nemam dostupnost društvenim mrežama, tako da... Nisam provjeravao ništa, jednostavno bili smo u gradu, u nekom kafiću, zajedničko društvo, ona je došla sa njenom drugaricom, to je u stvari bila devojka mog drugara i naravno ja sam... Devojka tvog druga. Devojka. Da, njena drugarica je devojka tvog druga. I ništa, ja sam onda došao u toj kafici, seo sam, pozdravio sam se sa svima, došao sam do nje, rekao sam čao. Ona je bila na telefonu, nije ni pogledala, seo sam preko puta. Ako pitaš da li je bilo na prvi pogled, nije bio pogled, dobro. Zvanično se nikad nismo upoznali. Da, to je interesantno. Znači, ona je meni skulirala... Ali si ti imao sigurno info o njoj, ko je šta je na neki narod, to si malo pitao drugo. Pa od drugara, tada, da, taj dan, da. Ali evo, možeš da ispričaš ovo... I kako te osvojio, Saška? Kako me osvojio? Pa ništa, taj prvi naš susret nije bio baš slavan, ali već drugi je bio onako zanimljiviji i onda smo mi tako se viđali i onda posle jedno tri nedelje smo razmenili brojeve. Onda smo posle jedno mesec danas je vidjeli kao da se vidimo, eto tako. I onda je postao bio najzanimljiviji. I onda je show, da, onda je show. Anegdota je zato što kad smo izašli iz tog kafića kao da se prošetamo do Kalemegdana, Đole se toliko zagledao u mene i zapričao da je udario nogom u auto neki i mislio da ja to nisam primijetila i tako ono slatko. Ona je smotan i u porodici, to je taj. Ali ono što je jako zanimljivo, to je kad smo došli na Kalemegdan, bila je jako glasna muzika i išla je pesma od Zdravka Čolića, baš nekako realno. I mi smo bili pozvani od kad ovdje ne ima nekih klubova, kafića, šta je? Na kraju smo se ispostavili da je Zdravko Čolić stvarno pevao i spremao se za neki koncert što je imao za mjesec dana. Išla je pesma, znači kad smo mi dolazili, krasiva, dobrodošla si u život moj. Tako da, tamo nešto u budućnosti što bude, ako Zdravko ne bude pevao, ja ne znam ko će. To je baš naša pesma, tako da eto. To je to, krasiva, dobrodošla si u život moj, kako je sve to bilo. Sve se poklopilo. Sve se poklopilo. Okay.